Ja sam Mašan Rekić, dobrodošli na moj YouTube kanal. Sinoć se u Beočinu dogodila porodična tragedija. 48-godišnji muškarac usmrtio je svoju bivšu ženu i njenu majku, a zatim je pored njihovih tela sačekao policiju. Stravičan zločin u mestu Rakovac nadomak Beočina. Policija je zatekla dva ženska beživotna tela i muškarca sa nožem u ruci. Sve se odigralo u nedelju uveče oko 20 časova, kada je 48-godišnji muškarac došao pred porodičnu kuću svoje bivše žene koja je tu živela sa majkom. Nakon kraće svađe žena i majka su se povukle u kuću, a potom je muškarac uspeo da razvali vrata i za sada, kako saznajemo, prvo je napao svoju bivšu suprugu nožem, zadao joj nekoliko uboda, majka je pokušala da odbrani ćerku i tu je napadač, nažalost, ubio i svoju bivšu taštu. Ono što komšije priča da je tašta često stajala između njih kada su se svađale, pa je to i mogući motiv što je ubio i nju i suprugu. Kažu da je bio preke naravi, da je često dolazio pijan kući, da su svađe bile česte. Oni jesu bili formalno razvedeni, ali jedno vreme su ipak živeli zajedno. Razvod ili zabrana prilaska usled nekih situacija koje su se dogodile u porodici ne podrazumeva i svakako nije i prekid odnosa. Svaki oblik nasilja koji je bio prisutan pre razvoda bit će i nakon razvoda. I suludo je misliti da se razvodom sve rešava, kao i zabranom prilaska. Naprotiv, tek tada počinje neko nezadovoljstvo, obostrano, potreba da se parovi dokazuju ko je kriva, ko ne, ko je odgovoran za novonastalu situaciju. I velika većina primera pokazuju da se brak okonča, ali ne i nasilni odnos. I ovaj događaj je samo još jedan u nizu događaja koji to potvrđuju. Nakon što je izvršio zločin, muškarac je sam pozvao policiju. Kako policija sumnja, svirepom ubistvu prethodilo je višegodišnje porodično nasilje, ali i alkohol. Kako je muškarac bio vidno pijan, policija ga je prvo odvela u klinički centar Vojvodine na detoksikaciju, a potom mu je određeno zadržavanje od 48 sati, gde je i priveden i bit će predat nadležnom tužilaštvu. Posle poslednjeg nasilja on je imao aktualno zabranu prilaska, ali eto, ovo ubistvo se ipak dogodilo. Komšije su prosto šokirane i ako su znale da je nasilan, nisu očekivale da može da učini ovako nešto. Za sad nemamo previše informacija o motivu, ali ono što znamo je da je osumnjičeni višestruki povratnik kada je krivično delo nasilja u porodici u pitanju. Ubica i žrtva imaju dvojicu sinova, od kojih je jedan u inostranstvu. Nažalost, ovo što se desilo je samo, da kažem, pokazatelj toga da žena apsolutno nije smela da se vrati, odnosno da prihvati nazad supruga koji je maltretirao i koji je zlostavljao. Jako je bitno da radimo na tome kao udruženje, dakle kao zajednica, da nasilnik kada je u pritvoru ili u zatvoru, dakle prosto pored zabrane da mora da se uvede obavezna psihijatrska pomoć, odnosno razgovor sa psihoterapeutom ili psihijatrom. Moj apel je zaista jako bitan da sada svi u ovom trenutku shvatimo koliko je značajno da se zajednički uključimo u rešavanje pitanja porodice i porodičnog nasilja, pitanja koja se odnose na brak, međuljudske odnose, ne samo da bismo zadovoljili tu instituciju braka, naprotiv, cilj su deca i mlade generacije koje tek treba da ulaze u porodične odnose i u tom smislu je vrlo važna prevencija i sanacija ovakvih modernih trendova i prisutnosti nasilja u našem društvu.